ćemo se baviti, to su socijalno-ekonomska prava unutar Europske unije i regionalni kontekst i crnogorski kontekst u tom smislu, jeste veoma značajno i mislim da će naši studenti i budući studenti, nadamo se, odnosno sadašnji srednjoškolci, imati prilike dosta da toga čuju i da na određeni način uvide prednosti od članstva u Europskoj uniji. Šta će to učenici imati priliku da čuju? Pa čuli smo do sada, znači kako je išla geneza nastanka socijalno-ekonomskih prava, generalno u kontekstu, dakle, Evropske unije takođe od 2009. godine, od Evropske povelje o ljudskim pravima. Tokom dana će preciznije moći da čuju o načinu implementacije evropskog zakonodavstva u ovoj oblasti. Tako da zapravo u narednim danima će zaista dobiti jednu sveobuhvatnu sliku o tome kako funkcionišu, dakle, socijalno-ekonomska prava od evropskog nivoa do, naravno, što je veoma bitno, i da znaju kako stvari funkcionišu u okviru nacionalnog zakonodavstva. Smatrate li da učenici tokom srednjoškolskog i fakultetskog obrazovanja dovoljno informacija posjeduju o Evropskoj uniji? Pa znate kako, čini mi se da pre svega Univerzitet Donja Gorica dosta pokušava da kroz svoje studijske programe edukuje svoje studente vezano za Evropsku uniju, za njeno pravo, za istorije evropskih institucija i tako dalje. Posebno je značajno što će od septembra krenuti i program evropskih studija, što će dodatno moći da utiče na poboljšanje informisanosti te uže stručne javnosti u Crnoj Gori, a naravno kasnije i generalno, dakle, kada je u pitanju neka šira javnost.